Tu sam. Uspaj. Sve i svašta. Ne, moj, majke. Tu sam. Što ti molim? Što? Pa tu će stiže kuda ćeš? Na kuda legaš? Što majke? Ne se nerviraj, ne se deri. Gdje sam? Majke, pa kako ideš u WC, kaži majke, kako god ideš, kako? Kako ideš u WC?